Ajde večera jutro. Ne možete na silu nikom da naterate da stoji. Šta vam ono znači da pravite ovo skupi da pravite nered? Šta znači? Ajde bre, nije Kako je to reći? Zašto tako reći? Ko su time pomisli? Vi se sve ste pokazali narodu i kakvi ste i šta ste. Narod će da čuje kakvi ste i kakvi su vaše reči. Svaka vam čast što tragediju koristite za skupljanje koje. Bravo! Bravo! Svaka vam čast što tragediju koristite da vaše reči. Svaka vam čast! Idi za lovu, pičku, ti mač. I